Dobar dan svima, ovo je lekcija broj 2, nazvat ćemo je lekcija brojeva. Jako je jednostavno, uvijek vam kažem da je jednostavno zato što ako slušate nekoliko puta ovaj video bit će vam, mislim, za pola dana sve jasno. To je za pola dana moćete da naučite brojanje, što bi vam bilo korisno u svakodnevnom životu. Da li ste na odmoru, da li ste u restoranu, da li treba da izbrojite novac, da platite nešto i tako dalje. Počet ćemo. Ja ću da koristim ruke, mislim prste na rukama, a možda ću da napišem ovdje i brojeve sa strane, ne znam. Ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? To je brojanje od 1 do 10. Jako jednostavno. Ponovit ću vam još jednom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To bi vam bila druga lekcija, rećemo tako, brojanja. Nastavit ćemo lekciju brojanja od 11 do 20. I to je jednostavno. Šta god, nebitno da li plaćali, da li kupovali, da li razmenjujete novac, da li ste na plaži, da li učite za neke vaše privatne poslove, nebitno. Počnemo, znači, nešto sam sav iskrivljen na ovoj kameri, ovako počet ćemo. Samo što tu ne mogu više koristim prste, možda prste na stopalima, na nogama. Znači, počet ćemo od 11 do 20, ok? Allora, evo ovo ću vam reći, allora se koristi svakodnevno, možete ga čuti na radiju, televiziji, bilo gde. Allora to bi bilo, onda, tako nešto. Kod nas se koristi reč onda, to bi bilo allora. Znači, allora nema nikakvog pretjeranog značenja, ali se vrlo često koristi u italijanskom jeziku. Najvjerovatnije da u knjigama ili u rečniku jako teško ćete naći neku reč baš tako allora. Ali kako napredujemo sa lekcijama, učit ćemo i tako nešto. Znači, šta smo rekli? Lekcija broj 2. Brojanje od 1 do 10 smo uradili, sada radimo od 11 do 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ponovit ću vam. Vi ripeto. To bi bilo baš prevedeno perfektno. Vi ripeto. Ripetere. Ok. Da bi ja bio siguran, možda sam i ja pogrešio. Nije lako snimati video i ne grešiti. Bez toga da sečemo i tako dalje. Znači, od 11. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ok, 18, 19, 20. Vidimo se sljedeći put.